Pa evo, okupljamo se oko Skupštine, pristižu kolege iz cele Srbije i posle kraćeg govora iz Skupštine, naravno sa razglasom, idemo do vlade Srbije. Iz Pirota je krenulo određen broj ljudi do Niša, potom ste krenuli svi zajedno. Naravno, nas 20-ak iz Divnograda, Palanke, Babuštice, Pirota, naravno, se pridružilo članovima sindikata svih u Nišu i došli smo 6-7 autobusa, evo nas tu, još uvek se okupljamo, znači svi prosvetari po prvi put, mogu da kažem, zajedno. Nadam se da budemo istrajni u našim zahtevima i da to što smo zacrtali i ostvarimo. Vidjet ćemo. Da, rekao sam, bilo je pregovora sa vladom, stali ste na 12%, ali vi to ne prihvatate. Da, pa nije samo to problem. Nije problem taj postotak, nego mi se ne slažemo sa time da samo nastavno osoblje dobije neko povećanje. To je nama malo da bi stigli taj republički prosek. Mi se zalažemo za sve ljude koji rade u školi i nenastavno osoblje. Tu su sekretari škola, pedagozi, psiholozi. Znači i oni treba da dobiju adekvatno povećanje, a oni nas dele na nastavno i nenastavno osoblje, što mi to ne prihvatamo. Kakva je situacija u Pirotu kad ste krenuli? Ko radi, ko ne radi? Pa ja mogu da kažem da sve škole ne rade. Znači, sigurno preko 90% nas se priključilo štrajku. Znači, svi sindikati, svi reprezentativni sindikati i na nivou okruga, ne samo u Pirotu. Šta je sa vrtićima? Vrtići su imali neki protest pre nas. Ne znam da li danas rade. Nemam informaciju da li u Pirotu rade vrtići, ali škole da. Pitao sam kakav je dalji plan ovde ispred Skupštine, dalje? Idemo šetnju, znači posle nekog govora tu predsednika sindikata, idemo protestnu šetnju do vlade Srbije, pa ćemo i tamo da iznesemo svoje zahteve. Još nešto me interesuje, kad se vratite o tome ćemo detaljnije. Kakvo je raspoloženje vaših kolega ovde u Pirotu? Ima vas 700 koliko ste mi rekli, a krenulo je 20-ak. Šta je sa ostalima? To su uglavnom predsednici sindikata. Znači ne možemo svi masovno da idemo u Beograd. Ostali članovi, naravno kolege su u školama, ne radi se, ali imaju neke svoje aktivnosti, tamo se kolegama čitaju naši zahtevi, objašnjava se situacija oko štrajka, tako da većina kolega je naravno po školama, a mi organizatori smo u Beogradu. Možete da okrenete samo kameru da vidimo kakva je atmosfera iza vas i gde su naši profesori i nastavnici? Evo ih, tu su oko spomenika, evo ih tu dolaze, tek se sad sakupljamo, ne znam koliko vidite. Da. Evo još sakupljanje, treba pristignu svi, pa onda kreće govori šef. Hvala vam lepo, sutra kada se vratite ćemo se vidjeti da detaljnije razgovaramo. Gospodine Rančiću, čujete mi? Da. Sutra se vidimo, hvala lepo i sve najbolje vam želim. Hvala i vama, prijatelji.